Šta vi imate da kažete, zašto vaš šef je najgori šef na svetu, zašto vas nerviraju vaše kolege? 011-3089-399, javite se ljudi, stiglo je mnogo poruka, pokušat ćemo da iščitamo, ali ajde lakše da vam to izgleda. Opa, aha, ovo je nešto grunulo sada ozbiljno. Halo, ko je? Halo, Derani, di ste? E, evo nas, ko je to? E, ovde je Jovan. Gde si, Jovane, šta se radi? E, evo, ništa, gledam kišu kako pada i upravo čekam da me šef zove, tako ružan i debeo, ko što vi kažete da ste vi, evo, prilike takav i on, jedan ružan, debeo, gmaz, ono, ali u cipelama, ono, lakovanim, znaš, mislim, koje je verovatno, ono, do pre toga je, ono, u balegi gazio, ali dobro. Kako pogodi da imamo i cipele? ne znam zašto, stiče se utisak, da ne znam da li ste vi istekli tako utisak, vas dvojica, kao da ne voli nešto svog šefa, ne znam, možda se tripujem, a? Malo na momente. onako, nije baš da ne, ja nemam u stvari reč koji bi rekao šta, ono, sad vi kažete opljujte, pa ne znam šta da ga opljujem jednog. Čekaj, ono, ajde Jovane, polako, stani, da. A zašto ga ne voliš, šta je problem? Pa znate, ja mislim da je to ono pola stvari što biti, to je jedna firma, tu je ono blizu Novog Sada, prepoznali ste vratno da tu razovem, da. I znači ja nema šta ne radim, to je i magazin, i utovara i vozi, pošto imam tu postoji neka kola, dobro. I tako da i sad naravno plata, do ne pričam, radno vreme nema. Šef ako hoće da ide na vikendicu, ajde, idi gradi novu kuću, ajde, može, ali možeš, ne možeš, možeš, hoće slava, ne može slava, hoće da peče prase, može, ajde, peče prase, i peci prase, posluži prase, pa nema problema, hoće gosti, hoće na vikendicu, pa može sve. U pola noći ti moraš da budeš dostupan, pa nema, samo zovi, znači nemoj da se ne javiš na telefon, i tako dalje. Druže, pa ti kao da su mu lični asistent, šta? On pa tako, otprilike, pa znaš šta, ono, kad nađe nekog konja kog možda jaše, onda ono kao, ajde, može, hoće ovaj setik teče, i ajde, hoće, ja šta ću, hoće, mislim, ne možda, poviši sa nikad, slobodan dan nikad, godišnji, nemoj da pitaš za godišnji, znači, kako ti on imaš godišnji. A čekaj, rekao si da ti plata nije nešto specijalno? Ma, kako je plata specijalno? A što trpiš to, druže, što ne promeniš firmu? E pa, Derane, znaš šta, ne može on mene da maltretira koliko ja njemu mogu da karam ženu. Dobro, čekaj! Druže, čekaj, pola pet popodne, molim te, samo ako možemo da ne psujemo, jel nije problem, molim te. Pa dobro, šta, kako da kažem? Pa da mu vodim ljubav sa ženom, na primer. Pa dobro, to možda vi vodite ljubav sa svojim ženama, ja ovu jebem. Čekaj, molim te, nemoj, molim te, pola pet je, stvarno... Čekaj, jel me stvarno šefu spavaš sa ženom? Ma ne smo vam čovjek to je mi to tako kažemo, karam, prstam... Dobro, mnogo ti hvala. Nije jasno. Hvala ti okej. Okay. Ja se nadam da čovjek ne laže i da stvarno ima ovakav način da se osveti i da se osveti svom šefu. Ovo je... Posumnjeću da ima aferu sa ženom. Sa ženom. Ali dobro, znaš šta? Postoji veliki broj ljudi koji je planirao da se tako osveti šefu. Zašto da ne? To je odlično. Jeste slatko, moram da